Velika je pobjeda iz mnogo razloga. Radnički prvi, mi se borimo za opstanak. Jedna teška utakmica u kojoj ste potpuno zasluženo dobili. Oni tri šuta na gol, opasnije nisu imali. Pa dobro, jeste, ali ipak teo bi da ovom prilikom... Vidi se da odlična ekipa. Da, teo bi da čestitam ovom prilikom ekipi Kragujevca ulazak. Mislim da su sigurno najbolja ekipa u ovoj ligi. Daleko. Što dokazuju na terenu, imaju 10 bodova više od drugoplasiranog, tako da ne bi trošio reči na njih, stvarno izvanredna ekipa. Za nas strašno važna pobjeda da nadoknadimo onaj kiks iz Vranja kad smo imali dobijenu utakmicu na kraju splet razno raznih nesrećnih okolnosti. Izgubili smo 3 boda, mislim da smo u ova dva kola protiv prvoplasiranog i drugoplasiranog na tabeli protiv dve najbolje ekipe u ligi uzeli 4 boda, što je sigurno odličan rezultat i spremamo se, idemo dalje. Sad nam onako bar na papiru ide ciklus nešto lakših utakmica gde se nadamo da ćemo da osvajamo bod. Tvoj šut na gol i njihova reakcija, bilo dobili smo ovaj meč, što je jako bitno. Mislim da je energija, želja, snaga, vaša upornost odlučila. Pa jeste. Kvalitet je ruku na srcu ipak na njihovoj strani. Jeste, mislim da budemo objektivni, jedna izuzetno kvalitetna, iskusna ekipa. Znaju šta hoće. Tako je, znaju šta hoće, imaju plan u igri, znaju šta hoće svakog trenutka. Mi smo na želju, na srce, na kraju krajeva i moranje stegli zube, dogovorili se, još u Novom Sadu se dogovorili da nam je svaka sledeća finale i da nam je svaka sledeća za opstanak. Svaku koju izgubimo, korak smo bliže ispadanju, svaku koju dobijemo, korak smo bliže ostanku ligi, tako da... File, kapitan, bravo, samo napred. Hvala.